život moj. Godine mnoge posvetih drugom, dirnut bolom, patnjom i tugom. Ne žalih nikada što duša moja ponese rane velikog broja, tužnih, nesrećnih, u jadu palih. Bodrih ih, učih i ne zažalih. Sleže se talog u tuđoj čaši, odoš, srećni, bez hvala i s Bogom. Ostadoh sam, da kao duhovnik posle pričešća ispijem talog iz putira za sreću tuđu, za dušu moju i malo spokoja i malo mira u duši svojoj, znajući da više poznati me neće ko želi svedoke svog pada i nesreće. Boli to, ali da se život unatrag vrati, ne žalim, isti bi bili svi moji sati. Stihove napisao i govori Dragoljub Radojević, 6. april 2019. godine u Kragujevcu.